izvežbana, ne znam, psihoterapeut, sve smo uradili što treba, humani smo, imamo savesti, u redu. Uđem u užasne uslove života, igrom sudbine, opet kažem, ne dao Bog, ili neko drugi. Razumem pitanje. Ne znamo kako ćemo se tad ponašati. Mnogi ljudi popuste, regrediraju na niže oblike i postanu zli. Znate šta, nema svako iste mehanizme odbrane. U normalnim uslovima života su bili dobri ljudi, ali u ekstremnim uslovima, kada je njihov život u pitanju, ne mogu da izdrže. Naravno, u psihopaste, ja vam govorim, može to da nauka o čoveku je inače, to nije egzaktna nauka, to nije fizika i hemija, ovo je nauka o ljudskoj duši. Mi u psihologiji morala poznajemo više stupnjeva. Imate heteronomni i imate autonomni moral, to je najviši stupanj do kojih malo ljudi dođe do tog stupnjeva. Šta vam je autonomna ličnost? To je ona ličnost koja se neće slomiti ni u najtežim trenucima. I kad to je ono, pucajte još držim čas, ja? Mislim, iz naše istorije možda bude bilo koja istorija, mi smo imali uskoke, hajduke i tako dalje, uopšte srpske heroje, ali imate ljude koji će, neće postupiti autonomno, nego će u teškoj situaciji, iako su bili i dobri i uviđavni, i imali neku svest, oni će ipak pasti na niži stupanj iz straha, jer strah je regresioni element, a kad se strah javi u čoveku, on više ne vlada sobom, on pada na niže oblike. Zašto ja kažem, i mi svi koji znamo ljudsku dušu govorimo da čovek nikad nije potpuno mentalno zdrav, niti da ne može da kaže sebe ja sam heroj, jer ne zna kako će se ponašati u nekim uslovima, uvek možda padne na niže stupnjeve. Potencijalno. Desi se da se to prevaziđe. Imamo heroje koji su postupili veličanstveno i nisu pali na niže stupnjeve, ali mi ne znamo a priori. Mi teorijski moralno postupamo, ako smo moralno strukturirani, mi ćemo se polažati... Dobro, zar odnos prema zlu i definicija zla i ne proističe upravo iz našeg, recimo, religijskog odnosa prema zlu? Apsolutno proističe, ali vi ne možete znati kako ćete vi reagovati. Ali moralno, to se da vi ne možete, naravno da proističe, ali to vi govorite teorijski, jer ja znam kako treba u toj situaciji se ponašati. Dobro, ponašat ćete se do nekle, dok nije... Ali kad bude vaš život ugrožen, onda ne znate kako ćete se ponašati. Ili recimo znate, ali znate šta, empirija životna, znate šta je empirija? To je iskustvo koje smo gledali. Znači, nije bilo logičke nužnosti, ali se empirijski tako desilo. Je pokazala da i ljudi koji su bili visoko humano strukturirani i dobri ljudi sa moralnim principima u nekim strašno lošim uslovima života padnu na niži stupanj. Malo je onih koji ostanu na površini, to mi zovemo potpuna moralna autonomija, takvih je malo. Takvih je malo. Imate Jovanku Orlenku koju kažu... Jeste biti među tih, što je rekla ova... Imate Jovanku Orlenku koja na lomači kaže ne odričem se svojih verovanja i završi tako kako završi. Većina bi rekla da, odričem se, jer bi hteli da budu odvezani i da žive. Jedina stvar koja zaista pokreće čoveka je strah. Strah je najbazičnija i najstarija emocija u čoveku. To je najprimitivnija, najstarija i urođena emocija. I već kod refleksa babinskog, kod bebe imate ono urođen refleks straha. Znači, to je primitivna emocija, najstarija, najjednostavnija i urođena. Strah. Kao i u životinskoj vrsti, mi imamo urođen strah svi. Složenije emocije izvedene iz emocije straha su ljubomora, zavist, mržnja i tako dalje. One imaju druge komponente vezane za strah. Sama emocija straha je jako primitivna, generalna, opšte poznata i svi je imamo. I potpuno urođena. E sad, da li ona pokreće? To je sad pitanje retoričko. Strah je inače poznat kao fenomen koji parališe ljude. Ali vi ste hteli verovatno nešto drugo da kažete, strah pokreće motiv da većina stvaraoca, ljudi koji nešto urade u životu, jesu uradili na obradi straha. Jer i hrabrost je samo obrada straha. Ako nema obrade straha, to nije hrabrost nego ludilo. Ali ako ima straha, pa ga obradite i savladate, onda ste hrabri.
Drugim rečima, vi ste u pravu, samo što to igra reče, ja bih rekao strah parališe, a vi ste rekli strah pokreće, ali vi ste u pravu jer strah pokreće u smislu da vam on daje motiv da ga prevaziđete i da dalje živite, stvarate i na strahu su nastala najveća dela. Najveća umetnička i naučna dela nastaju upravo na prevazilaženju straha. Imate od slikara, pisaca, muzičara, ne znam da sad ne govorim, ali gotovo svi veliki stvaraoci, bilo da je muzika u pitanju, bilo da je slikarstvo, bilo da je poezija, bilo da je književnost, imali su dozu straha ili onog konkretnog ili straha od smrti i na tome grade veličanstveno delo. Tako da ste u tom pogledu potpuno pravi. Rembrandt u slikarstvu, Wagner u muzici, Tolstoj u književnosti, onda Goethe isto u poeziji, Jesenjin, Jankelević, da ne ređam, Rahmaninov, svi oni imaju strah od smrti i prave genijalno Beethoven također, jel? Prave i ono, ili kroz Melanholiju nešto i prave genijalno delo. Dakle, strah u tom smislu jeste pokretač. Ali inače u psihopatologiji strah parališe, ali strah prevaziđen je pokretač za ceo život. Onaj ko savlada strah ili strah od smrti, taj i tu savlada ga na neki moćan način, on postaje genijalni umetnik ili genijalni stvaralac. U tom smislu jeste upravo. To je ono što mi kao ljudi moramo da završimo. Mi se rađamo sa strahom, sa raznim varijantama straha. Imate konkretan strah da kola ne idu na vas, da vas ne udara. Imate onaj strah u daljini, strah egzistencijalni ili strah od smrti, evo, Kierkegaard, svi filozofi, Bergson, Nietzsche, Freud, nema koji nije prevazilazio taj strah od smrti i u tom trenutku nastaje najveće delo. Svi oni ljudi koji su osjetili strah od smrti u detinjstvu i kasnije u životu imali su potencijal da stvore nešto veliko. To inače mi zovemo u klinici melanholična struktura. Ti ljudi koji su u kontaktu sa strahom od smrti od ranog detinjstva, oni stvaraju kasnije velika dela. To jeste u stvari činjenica i tu ste potpuno u pravu, u tom smislu strah jeste pokretač. Šta to treba da se dogodi da bi ja prvom komšiji odsekao glavu i šutirao je tamo? To je loše postavljeno pitanje. Koliko treba čovjek da bude devijantan? Oni koji nema tu da li treba ili ne treba, oni su ili devijantni ili nisu. Ne može svako da šutira ljudsku glavu. I ti koji su počeli da je šutiraju, to su ljudi koji su već bili skloni zločinu, kao što u svakom ratu se otvore zatvori, pa se kriminalci i ubice puste napolje, da se, kako se govorilo, iskupljuju ili jednostavno da ratuju. Jel? Imate i ove plaćenike, zna se ko se regrutuje u Blackwater, jel tako, i koja psihološka struktura ide. To su ljudi koji su već tome skloni bili, oni su samo čekali trenutak kad mogu da šutiraju tu glavu. A da nije izbio rat, oni bi na neki drugi način učinili neko drugo zlo, zavisno od toga u kom sistemu žive. Ako žive u sistemu koji vrlo brzo hvata i kažnjava zločince, onda bi se pritajili, pa vi ne biste mogli da ih prepoznate u svakodnevnom životu. A ako žive u sistemu kakav je recimo danas u Srbiji, oni bi vjerojatno pljačkali, ubijali itd. Šta treba da se desi? To što treba da se desi, to se već desilo kod njih dok su bili još ranije u detinjstvu. Znači, vi ne možete relativno normalnog čovjeka na tako nešto to naterati. Mada taj čovjek, ja sam to malo čas rekla, relativno normalno, može da padne na niže stupnjeve ako je njegov život počinio. Onda on možda regredira, ali ne znači da će činiti zlo. Može samo da se uplaši strašno i da nešto iz straha uradi. A ovi koji se ne plaše, nego sa srećom, uživanjem i radošću šutiraju ljudsku glavu, to su te klasične psihopate o kojima vam pričam, jer kod njih nema osjećaja, emocija za drugo ljudsko biće. Jedno je kad vi učinite zlo iz straha, iz regresije, jer se bojite za svoj život, a drugo je kad to uradite staloženi i srećni i kako bih rekla, hladnokrvni. To je ono što mi zovemo hladnokrvne ubice, premeditirane ubice, oni koji sa zadovoljstvom čine drugima zlo. Jedno je kad vam neko stavi pištolju u slepočicu, pa vi onda ubijete drugog čovjeka jer ste se borili za svoj život, i to je jezivo, ali to je jedna stvar, a druga je stvar kad vam niko ne preti, a vi činite zlo i šutirate ljudsku glavu i smejete se. E, to su vam te najgore psihopatske strukture, kojih, nažalost, ima
uvek, ali u toku takvih ratova, takvih propagandi, takvih situacija, oni naglo izađu na površinu društva i počnu da vode to društvo. Oni su postojali od uvek i uvek ih ima, samo se ščučure i onaj ko nema kliničko oko u običnom životu ne može da ih prepozna. Mogu biti veoma dobri susedi, malo što sam to rekla, ljudi koje, za koje ne biste rekli da bi u nekoj situaciji učinili zlo, ali kada dođe ratno vreme, oni se razmašu, dolazi njihovo vreme, vreme zla i onda čine to sa zadovoljstvom, sa srećom i tačno vidite da oni ni malo ne osjećaju za druge ljude ništa. To su ti najgori slučajevi za koje je bila dozvoljena smrtna kazna. Samo u toj kategoriji. Ja sam uvijek bila protiv smrtne kazne i objašnjavala sam zašto. Jer smatram da ona, upravo one koji nisu ubice uplaši, a ove koji su prave ubice njih uopšte ne uplaši, njih samo stimuliše. I zato i ostajem protiv smrtne kazne, ali kažem da je jedino na toj kategoriji ljudi koji nemaju osjećaj krivice kada šutiraju tuđu glavu, samo je tu bila dozvoljena smrtna kazna. Nažalost, vi se bavite jednom jako teškom temom kao novinar i to samo pokazuje da ste kao čovjek dubinski orijentisan i da imate taj osjećaj za psihologiju, jer tema kojom se vi bavite je jako teška i nama je teška. Ja uvek kažem, ne dao Bog da neko radi i kao kriminolog i kao recimo sudija za maloletna lica, sve je to teško. Jer vi gledate čoveka koji je odjednom taj pali anđeo i prosto od slučaja do slučaja morate nešto da presuđujete, to je užasno teško. Ja sam pobegla iz te oblasti, ja sam radila kao kriminolog jedno vreme i pobegla sam u stvaralaštvo, to je moja imanentna priča, samo stvaralaštvo, odnosno lečenje ljudi stvaralaštvom, ja sam iz takve porodice stvaralaca i to je moj neki jedini nagon života ide kroz to, a ono sam zlo, kao kada otvorite orman, samo sam ga otvorila, vidjela šta tu ima, užasno i zatvorila. Jer je to ono što je Freud zvao pandemonium, to je užasno. Na šta sve možete da naiđete kada otvorite kompletno ljudsku dušu i kad ta ljudska duša živi u nekom nesređenom, teškom i zlom vremenu. I onda imate ono staro pesničko pitanje, da li je moguće čovjek biti kad su oko vas svi neljudi. Jako teško, jako teško. Ali ljudi koji se kao vi zanimaju za pojam zla su ljudi koji se bave pravim temama. Jer mi živimo u vremenu potiskivanja. Svi potiskuju, igraju se. Ja kažem, u Americi se deca igraju tako što bombarduju druge ljude i oni vide na ekranu da taj čovjek gori, ali dete raduje se, tapše, kaže pogodio sam. Gledamo gluposti na televiziji, gledamo banalizaciju smrti. Ubistva su predstavljena kao nešto najbanalnije, obično. To je mnogo opasno, jer čovjek koji se zaista suoči sa nesrećom i sa zlom, ako ima ljudskosti u sebi, on to nikada neće, kako bih rekla, on će bežati od toga i nikad neće učiniti zlo. A kada ste na distanci, znači vi preko ekrana činite zlo, onda je to velika opasnost, jer najveća opasnost je od zla činiti igru. Činiti igru, video igru od zla, to je najveća opasnost. Manje je opasno gledati smrt u oči, jer onda se u vama budi čovjek. Ali ako se igrate na daljinu i te neke narode, ne znate ni ko ste ni šta ste, za vas se to igra. Vi ste onda banalizovali smrt i tad imate civilizaciju ubistava, bombardovanja i sve ovo što se nama dešava. Ili tog maltuzijanizma koji kaže ubijaj populaciju, šta će nam toliko ljudi gladnih, ne možemo da držimo ekonomiju. Pa onda imamo pospešuj kugu, daj poplave, daj ovo, daj zemljotrese, napravi ovo, daj vakcine, daj otrovanu hranu, daj otrovan vazduh, nek samo nek umru, nek odu. Jer onda je zlo jedna opšta kategorija i smrt je banalna. Znate, kao u vremenima, jeste čitali roman La Peste, Kuga, to je banalna stvar. Vi dođete i svaki dan vidite leševe oko sebe. Vi ste totalno, to su strašni životni trenuci. Ali vi ne smete praviti život takav da bude. Može da se zadesi i kuga i zemljotres i poplava i ne znam šta sve i požari i onda je to opšta nesreća. Ali ako vi od života pravite banalno zlo, znači vi smrt pravite od smrti zabavu, to je nešto najstrašnije i najopasnije i najmonstruoznije, a upravo satanisti to rade. Za njih je smrt igra. A sa smrću nema igre.
Ni sa zlom nema igre. Etička kategorija je da se sa zlom ne sme igrati.